Deste drugari, evo ja i Daniel došli ovde u Lido Dieslo, Daniel večeras ima svirku u hotelu Montesol, bit će to jedan lud provod, najavljeno je preko 600 ljudi. Gde si bre Daniele bre? Evo brate, i dalje šetam ka kafiću, ne možemo da nađemo negde daleko. Da popijemo kafu po znacima navoda, putovali smo 17 sati. E Riki, a vidi ovo brate. Vidi šta piše, ovde, ova plaža se zove kondominio. Znači ovde dođeš i dobiješ kondom i kondominiraš, brate. Pa ne znam, brate, ali verovatno nešto tako. S obzirom da nema ljudi, nemamo nikoga da pitamo, jer nismo u sezoni, što bi rekli, u aprilu. Ali zato večeras, Lido Dijesolo, Hotel Montesol, 500 ljudi, Daniel Đurić i band, da mi sad idemo negde na kaficu malo da se opustimo. Yes, ćao, drugari. Yes. A sutra shopping, da. Zaboravili smo shopping, Novente di Piave i Palma Nova. I uskoro nova pesma do kraja maja za pesmu koja je sada svemu kriv, mega giga spot. Idemo jako, vidimo se druga.